Gagi poludeo. Danas je u nastavku emisije gledanje videoklipova nastao haos između Gagija Džagani i Anabele Atija zbog njihove prošlosti, te Gagi odlučuje više da ne ćuti. Gagi sinoć ona Lunu nije napala za ovu temu, već za drugu temu, nema veze sa ovom temom, prokomentarisao je Milan. Nema veze, ali na koji način je to uradila? Ljudi su se zgrozili koji je to pristup prema detetu. Ona nju napada i haos je napravila, ona nema pristup, urla je Gagi. On je spominjao njenu majku pre Đoleta, on je i tekako mešao njene roditelje i majku i sve. Đole je spomenut sam od sebe, isto tako ga je spomenula Luna, obrazložio Lepi Mića. Anabela je prišla Đoletu i zagrlili su se i poljubili i izmirili, tada mi je srce bilo puno. Moraš da prestaneš da me blatiš, moraš da priđeš malo lepo meni, tvoja čestitka i ulaz u zadrugu, glupaču jedna. Ti si željna kamera i ti bez toga ne možeš. Ona je poslala Zlatinom suprugu, nije hteo da dobroći rečenicu, uzvratio je Gagi Đogani.